Ja, sad ste mi. Sve se slobodno do kraja, sve krenulo. I budući da je danas, jel te, dan muškaraca, mi smo odlučili da i u kuhinji budu samo muškarci, odnosno mi žene da uživamo, da vidimo kako to oni rade. Kažu da su inače muškarci bolji kuvari od žene, ali to je istina? Goran. Pa domaćice da, ali kuvari teško. Teško? Teško. Dobro, znači... Teško. Goran Josipović sa nama, odnosno kod Džembe, ako hoćete da gledate njegov Instagram profil koji ima veze sa kuvanjem. Ali ako hoćete da ga slušate kao DJ-a ili nešto slično, onda DJ Emba. Tako da, šta god vam volja, sve u svemu, evo, pogledajte koliko ovde kod Džembe ima dobrih recepata. Ha, evo kad si bio kod mene. Ja sam. Prošle sezone, pita od pečuraka. Da. Čekaj, šta je ovo? O, ovo je nešto lepo. Tikvice, punjene tikvice. Punjene tikvice. Da. Dakle, lepih recepata svega. Jeste. Džembo ili ti Gorane, šta praviš? Sada pravimo danas fritatu. Fritata. To jest omlet iz rerne, da kažemo. Krenut ćemo sa prženjem. Dobro. Polako. Propržit ćemo povrće. Imamo ovde sve otprilike po 40 grama. Imamo tikvice, imamo papriku crvenu, zelenu, imamo isečeno na četvrtine cherry paradajz i imamo iseckane, kako se zove, pečurke. I zaboravio sam i... Što bi rekli na engleskom, eggplant, ali sam zaboravio na srpskom, patlidžan. E sad ovako, fritata, neko je čuo za taj naziv, neko ne, ali u suštini su ta jaja koja mogu da se prave kako vam volja. Neko pravi sa šunkom, neko sa sad ovo povrće, jedva čekam da probam, evo malo mitkače creva, kada sam glada danas. Sad ćemo na brzak. Na različite načine, ali naš Džembe odlučio da to bude jedna tako malo zdravija varijanta. Jeste, da kažemo da je zdravija varijanta i jeste. Ništa, ništa. Što se smete? Zato što sam ja poskočila hop, hop u nazad kad je krenula. Ne, možda si ja nešto uradio, zato. Ne, ne, ti samo pravi. Dobro. A ja ću da se štitim. Ovde je dobro, na primjer, skraćujemo proces da ne pravimo omlet ili jaja na oči, kako god. Dobro, na oči, dobro. Da, i kad propržimo svo to povrće, pomešamo sa jajima, koje smo prethodno mutili sa parmezanom. A, to ćemo da kažemo kasnije kada dođe na red, nema već. Samo ti to sad prži. Pržimo, dobro. Stavio si, dakle, papriku. Koliko čega stavljaš? Sve otprilike ide po 40 grama. Od 40 do 60, zavisi koliko ide jaj. Ti praviš sada količinu za koliko osoba? Ovo je za otprilike 3 osobe. 3 osobe. 9 jaja. Ili za 2 ješnije osobe. Ili, da. Može biti super za doručak, može biti odlično za večeru. Može, može. Je li tako? Može, može biti odlično i za večeru, po meni je bolje možda za večeru. Za večeru. Da sjede bez hleba, ukoliko trenirate, pa možete to da iskoristite. Tako je. E sada, pričali smo, sad stavljaš čeri. Sad dodajem čeri. Prethodno dodao sam papriku, crvenu, zelenu, patlidžan i tikvice. I sad ide čeri paradajz. Jeste, malo kad se propaži čeri. Dodat ćemo. Kako ga vrti? Aha, eto ga, op, op, vidi, vidi, op. Bravo. Ali veruješ? Ajde, vaš. Da sam sama to radila da ne bih, ako tebe gledam dučeno. Da, pa ne, pa mora se probati. Odlično, dodajemo pečurke. Pečurke, isto oko 40 grama. Njih 60 možemo slobodno. Patili smo se pečurkama. Okej. Njih dodajemo uvek na kraju, zato što one sadrže nekih 18% vlagi. I obično ih perete pred upotrebu, ne bi ih trebalo prati... Ranije. Ranije, da. Mislim, mnogo ranije dodane. Jeste, zato što se potpare, gde god da su u frižideru, kako god. Aha, dobro, dobro. I za kraj propraćemo malo. Peršuna. Peršuna. Svež peršun je ovdje. A rukola, kad ide rukola? Pa rukolu možemo za servis da iskoristimo. Aha, skroz na samom kraju. Jeste. Eta, man, sada, sad mogu da skidem, neće više ništa da prr. Da prr? Neće. Neće, dobro. E, tako. Evo. E, prošli put smo pričali i kickboks i šta, kickboks i šta ono beše još ti? I kickboks i... Malo kiksaš na kickboks. To je ovaj, sa futbalom boks. Da, da. Kicksbox. Kicks, da. Ovaj, da, da, pričali smo o tome, o svemu. Šta ćemo danas? Naprimer, o muškarcima? Može. Može? Može.
Šta vi muškarci smatrate da vam u današnjem vremenu nedostaje ili šta vam je to što vam je lepo ili šta je to što biste od nas dama želeli da imate više ili pričaj nešto o vama muškarcima. O nama muškarcima? Pa ne znam, ja mogu da kažem za sebe. Jel ti potaman sve? Šta ti fali? Jest. Ja sam zadovoljan. Sve mi je potaman. Kakvi su danas muškarci? Koji milion? Nisi ni ti, ja bih... Pa, malo, samo šta. Samo toliko. Posolili smo i zabiberili. Zabiberili, dobro. E, to nam je spremno. Ostavimo malo. Jel ti to fali? Može. Dobra pesma uvijek. Hvala. To je bila tvoja želja, ali tako? Hvala. Čuo sam da si rekao našoj Milici da ti je ovo draga pesma. Sve čestitke i pozdravi momku Nikoli, tako da može se ti jednom uživo da peva, nikad se ne zna. Može. Završite nešto. Ako budeš dobar sa mnom, možda će, ne znam. Pa, završite nešto. Ajmo dalje. Evo, ovdje smo umutili 9 jaja, kao što smo rekli. Dodat ćemo koliko parmezana? Ne znam ja, šta piše. Na tabli ima recept. Nema pojma. A njegov je recept. Ko je pisao? Ti si pisao, ne znam ja ko je pisao. Nema parmezana. Nema parmezana. Dodajmo parmezan. Dakle, ovdje na ovaj recept samo upišite parmezana. Ili hoćete bez parmezana? Sa parmezanom. Sa parmezanom, dobro. Pola čaša parmezana. Dodat ćemo sve. Dodat ćemo... Kačkavalj? Da vidimo da li ima kačkavalj ovdje. Pa valjde. Pa nema ni kačkavalj. Pa čove. Dakle, upišite na recept. I kačkavalj i parmezan. Dodajte po 40 grama edamera, to je kačkavalja, i parmezana 30 grama. 30. Može. Malo, viška glava, ne bolje ako budete 40, tako ide život. Po kako. Evo, dodajemo tu. Sve unutra, sve to ide u 9 graja. Sve u jedno. Stavljamo to tu, obično to tu stavljamo. Ovaj, i treba će mi... Šta ti, više ti šporet ne treba? Ne, neće. Izvoli. E, ima, super. A, ima sve, ima. Odlično. Domaćinska kuća, kako nema. Sad će kuvari da mi zamere. Kako nožem po tom da drljaš da... Pa nisi ni išao. Nego nisi ti meni odgovorio šta vama muškaricima danas fali. Šta misliš, zašto ste uskraćeni? Pa možda srčanosti malo više. Malo više srčanosti, jačine. Misliš da muškarci nisu onako... Pa nisu svi, ne bi baš. Da, malo su postali mekušastiji nego ranije. Jeste, da. Više taj miš, ta statura, to je nekako... Ovo im je potez. Samo ovo, da. Pa, samo ovo. Mogli bi ovo. Ali mogu da ti kažem jednu stvar? Može. Da i ženama to danas više nedostaje kod muškaraca. Vole da su više muškarci. Pa malo štit, mač i to. To nedostaje, figurativno rečeno. Da, slažem se. E, dobro. A imam jedan poklon za tebe, hoćemo to... Poklon? Pored ove divne hrane, vrlo rado. Nama ženama poklona nikad dosta. Moja sestričina, mama će da ti uruči. Dođi, zlato. Nisam ovo... Oj, putivala, hvala ti. Kako se zoveš ti? Mija, samo stavi ako mikrofončić. Mija, hoćeš sa nama, može da sedneš ako hoćeš tu? Može. To ti je sestričina, jel? Jest. Koliko imaš Mija godina? 12. I kako kuva, šta ti dođe, tvoj... Ujak. Ujak, da, ujak. Pa, volim njegovu hranu da jedem i ja koristim njegove recepte. Jel? Da. Jel, kada nešto spremi pa kaže, aj da probaš, jel ti kažeš nekad iskreno, ovo mi se baš ne sviđa. Da. I ono menja? Pa menja nekad. Menja nekad ne, ako se njemu to svidi. Znači ne. E, dobro. Šta ćemo dalje? Dalje izručimo
Pardon, sipat ćemo malo ulja. Ulja malo ide? Jeste, da, to ne. A rednu smo zagrali na koliko? Rednu smo zagrali 180 stupnjeva. Stupnjeva, dobro. Jeste. 180? Jeste, 180. Dodali smo... E sad ima jedna strana na mom blogu. Dobro. Ja sam kačkavalj, prvo sam zapeko, pa sam onda narendo i vratio malo, narendo kačkavalj i vratio da se zapeče. Ali ovde smo radili i ovo i pravio sam i ovu varijantu i ovo je dobro. Možete dobro da probate. Može, može. Izručimo. Sve u pleh, dakle? Jeste. Možda to parče tako, nema se baci. Ne, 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 nema ništa, to nema sve ništa ide. Nema ništa da se baci. Stavit ćemo ovde, to dobro ćemo oprati kasnije, ja ću oprati. Ti ćeš oprati. Da, ste čuli, današnji muškarci su zaista onako... Ne možemo sve. Sad bismo mi da budu malo više mačo, ali i da peru sudove i ovo i ono, ali svaka čast. Poštujem, poštujem. Dobro. E, onda ćemo da ubacimo to tu. Dobro. A, ovo je... Da, da, da. Opa, izvinjam se. Tako, dobro. Znači, kako ubacite i izvadite, to je gotovo. To je gotovo, dobro. Da. Vadi. Imaš DJ Džemba, DJ Džemba, imaš od DJ Džemba. Pa ja sam to kao spojio DJ i donja crta Emba. Emba. Naprimjer. Emba. Dobro, Emba. Emba. I Ujo i Gorane imaš što šta. Čekaj, od nadimaka. Evo za tebe, Lutka. O! Hvala. Drž, drž. Tako. E sad, ovo bi možda išlo lepo sa malo kisele pavlake. Ili kiselo mleko možda bolje. Ili kiselo mleko još bolje. Bolja varijanta. Bravo. Ali, to nisam sigurna da imam, mogu da pogledam. Ima! Izvoli. Hvala. Koliko imamo tanjirića? Dva, jel? Pa za sada dva. Dobro. Ti stavljaj dalje. Jel' tako, žene? Kad je muškarac u gostima i kad pravi klopu, neće se nikom da žali. Ili imamo još tanjirića i imamo uf. Samo ti. Tako. I ovo je stvarno brzo. Ono što mi se dopada kod ovog recepta... Jeste, to je dobro što onda ubacimo u rernu 10-15 minuta i možemo da spremimo, ne znam, šta god. Tako možemo je da radimo nešto drugo. Ka, šta ti, na primjer, radiš? Puštam muziku. Puštaš muziku? Šalim se. Samo da vidimo to, dobro. E, da vidimo. Ovako to izgleda kada se preseče. Hvala. Ne znam da li je do gladi... Ili je stvarno tako dobro? Jel može da... Probala. Evo, evo, ko će dalje? Pa ti kao džentlmen danas, jedan muškaraca. Ja, naravno da, ja se izvinjam. Molim te. Tako, ponesi. Molim, a kiselo mleko, ništa? Kiselo mleko. Ništa, bez, okej. Bez kiselo mleko, sad ajde. Ja za vas, na primjer. Lutko, kako je tebi? Super. Izviđa? Znači, uvijek prošao. Slobodno možeš dalje, da, ako ima još. Ima, ima. Za ove divne dame. Divne moje dame, šta kažete za DJ Džembu, odnosno Gorana? Ekstra. Ekstra. Hvala, hvala. Neki živjeli divni muškarci nama, ne samo ovog dana na Vazdan, već svakog sledećeg. Bili nam uvijek tako divni, dragi, budite i mačo, budite i dobri kuvari, prvite su gleda i volite nas. Naravno. I sve tako dalje. Zato ima da previše. Ne, ne, ne. Mislim. A to je u redu. To je sve da se ispošta. Je tako? Dobro. Recept ćete naći ili na profilu DJ Džemba ili na našem Instagram profilu, tako vam bolja. Sve u svemu lako se pravi i vrlo ipisno. Dajte da. Samo.